Ovako se u Nišu pakuju paketići za decu koja žive na Kosovu. Akciji koju je organizovala Fondacija za mlade profesorke doktorke Danice Grujičić pridružilo se i Niško kolo srpskih sestara, čije članice prikupljaju i potrepštine za poplavljena područja u okolini Niša. Akciju su podržali građani, preduzetnici, a priključio se i veliki broj volontera. Među njima i 17-godišnji Petar Seratlić. Smatram da je ovo jako dobro za neko moje iskustvo i volim da pomognem ljudima, ne samo deci, kako me kome je potrebna pomoć, na neki svoj način. Sad finansijski nisam u nekim mogućnostima, međutim mogu da sebe na neki način doniram. Kakav je bio odziv, kakvi su paketići? Pa paketić se sastoji od nekih slatkiša, knjiga, igračaka. Odziv je bio dobar. Ovog puta su izuzetno se odazvali klub Rotarik, zatim sindikat elektrodistribucije, veliki broj sugrađana, sestre iz Prizrena, to je kolo srpskih sestara iz Prizrena sa sedištem u Nišu i još veliki broj građana. Posebno bi se zahvalila profesorki srpskog jezika, gospođi Danijeli Gašević, koja je profesor u gimnaziji Stevan Sremac, koja je animirala svoje đake i oni su listom donosili po neki slatkić, odnosno probudila je humanost u mladima, a cilj i misija svega je baš to. Ova akcija organizovana je na nivou cele Srbije. Ovo nije jedina akcija kojoj se pridružuje kolo srpskih sestara u Nišu. Organizovana su brojna darivanja po niškim hramovima, u porodilištu, u kući mogućnosti.